Ne donesi, hajde, duva. On se išao šlamana šetat. Je sve kako povod da sam sebi... Porez. Jak porez, pa onda bježe ljudi od... A jebo ma, za ovako nešto se isplati, plaća porez. Pa jebi ga. Uveće i nama bala poreze za nas kućne ljubine. Pa nek uvedu, manje će biti uličara. Sve će on to kopirat. I ovo ti kad meni došlo 5 čuka. Pa samo ti uzima još čuka. Jel, to plaća. Jesi ti pozatvarao sve boksove hace, nisu u van strani. Liv! Staj tu, curu! Staj tu, curu! Doći. Doći. Doći.